U ekonomskoj školi pred sam kraj školske godine završeno je postavljanje solarnih panela, čime je ova pirotska škola, jedna od dve u Srbiji, dobila mini solarnu elektranu za proizvodnju i uštedu struje. Program je realizovan u okviru projekta Mala solarna elektrana, koji je deo programa Solar i škole. Projekat finansira Fondacija za otvoreno društvo uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike. Na ovaj način škola postaje pionir u ovoj oblasti. Elektrana je površine oko 60 metara kvadratnih, snage 15 kilovata, kaže za televiziju Pirot Marijan Ćirić, direktor ekonomske škole. Solarna elektrana radiće po sistemu prodavac-kupac. Što znači da se energija koja se proizvede automatski ide u sistem škole, ovaj elektrosistem škole, višak energije ide u distribuciju. Taj višak koji ide se nama vraća kada bude nama bio potreban, znači na jesen i u zimu. Snage 15 kW, meni je žao što je to trebalo da bude 20, ali su međuvremenu cene porastlih panela i sve te opreme koje pratića, tako da je snaga 15, ali to je dovoljno i kažu da je otprilike 20% uštede energije, to je onako zvanično, mada sam ja pričao sa šefom ove firme koja je dobila tender i koja je izvodila radove, da će to biti više. Negde na nivou godine sada, pošto struja raste, cena struje raste, će biti oko 350.000. Ćirić naglašava da se uštedom energije stvaraju mogućnosti za dalje ulaganje u energetsku efikasnost. Sva ta finansijska sredstva koje uštedimo, zahvaljujući ovoj energiji koju ćemo sami da proizvodimo, ostaju u školi, neće nam se uzimati, tako da ćemo ta sredstva upotrebiti opet u cilju energetske efikasnosti, zamena PVC stolarije, prozora itd. Tako da ima puno benefita i za školu pre svega, ali i za grad. U školi su u toku i pripreme za naredni nastavni ciklus koji će biti bogatiji za dva obrazovna profila. Jedan od ta dva nova profila smo znali još zimus, to je turistički tehničar. Drugi obrazovni profil koji je novi je finansko-računovodstveni tehničar. I to je u stvari nadogradnja finansijskog administratora koga smo do sada imali. Znači, on je sada inoviran, spojen i od tu dodat smo lišće financije, tako da je izuzetno atraktivan smer, pravi ekonomski smer, koje daje izuzetno jaku osnovu za zaposlenje odmah nakon završetka školovanja, ali i za upis bilo kog fakulteta. Školska 2021-2022. Godina bila je izuzetno uspešna za ovu školu. Među maturantima je 7 Vukovaca, a 12 učenika sa izuzetnim rezultatima na nivou grada dobit će novčane nagrade od gradske uprave na svečanosti koja je zakazana za sutra.